književnost sad samo ima više forma svog funkcionisanja. To može da se gleda kroz različite vidove umetnosti, bilo to likovno, bilo to pisana reč, bilo to isto kao i muzička. Mislim da sad nešto što je trenutno jako moderno što se tiče romana jeste, meni je to grunge. Kako? Grunge. Što znači? Poput muzike. 90. 2000. Meni je to nekako u nekim romanima vidim, ne kažem da je to loše, vidim više opisivanje stanja. Praviš aktuelnosti? Ne. To je ono, to je Kurt Cobain, primjer radi. Vidim dosta Kurt Cobaina trenutno u romanima, to jeste opisivanje stanja. Ne znam, ja sam sedela sa drugom u kafiću, prošla je žena, boleo je zub, osjetila sam miris zubara na njenom kožnom mantilu, la. Ne kažem da je loše, mislim da samo je drugačiji onda pristup pozorištu da bi to preveo na svoj jezik. Mislim da trenutno nisu dovoljno sve umetnosti u dosluhu jedno sa drugom, ali mislim da ne znači da je nemoguće komunikacija između njih. Samo mora neko konkretno time da se pozabavi. Mislim da postoji trenutno disbalans veći između umetnosti i publike koje treba da konzumira tu umetnost. Mislim da se neretko, nažalost, stavlja na neki pijedastal da je to samo za odabrane. Da je umetnost samo za odabrane. I to mi je mnogo veći problem od ovog. Dobro, to mi je sjajna. Kažem, komplikujem sve. Nije, meni je sjajna mi je ta opaska. Kako meni da živim sama sa sobom. Pa ne, ja mislim, ajde sad, što sam rekao, ok, rekao sam zbog toga što da, ja mislim da je ono sad margina in i to je realno ozbiljan problem. Ja mislim da sad ono umetnik želi da bude, ne pričamo o glumi, ne pričamo možda pričamo o filmu, u smislu režiserima, ali da ono kad krenu, izvini, vraćam upaljač. Piši još jedan, inače. Ali jeste. Našli smo davno izgubljeni plavi upaljač. Nisam primetio, bi za flaše vode. Da, ono što sam, sad je da se bude margini, kao da ljudi ono ulaze umetno sa željom da budu na margini, bar što se tiče književnosti i poezije i meni je to čudno, kao da bi to bila neka, kao da je to neka aristokratija, zapravo umetnost postoji zbog publike. I meni se čini da je to zaista ozbiljan problem. Dobro, da, ali francuski novi talas koji ja neizmjerno volim, iako se zalažem da umetnost mora da komunicira sa ljudima, ne samo sa samim umetnikom, jeste bila nešto što nije preterano sa svakodnevnim životom komuniciralo. To je više bilo ti rezovi, te nelogičnosti, evo konkretno sad motam prošle godine u Marijan Padu, rekao da mi je stvarno jedan od omiljenih, jer mogu svašta da očitam, jer mi dozvoljava da maštam. Ali kada bih gledala samo od početka do kraja priču, on je ne prati. To je dvoje ljudi koji sede ovako u sledećem kadru, oni nastavljaju konverzaciju koja nije u jednom trenutku ne prati neki normalan prirodni tok konverzacije, ali se nalaze ti ovde, a ja ispred čekam trolu ili bilo šta. On opet nije komunicirao, ali je uspeo kao pravac jer je našao svoju publiku i zato što je on inspirisao dalje druge smerove da idu iskreno svojim tokom. Mislim da ono što je užasno bitno jeste da mi nemamo samo jedan vid umetnosti koji se plasira, nego da postoji ta šarenolikost. Da ti kad odeš u pozorište, ti možeš da gledaš predstavu koja je avangardna, da možeš da gledaš klasik, da možeš da gledaš komediju, da možeš da gledaš vodvilj, da možeš da gledaš muzikal, da ti kao publika imaš pravo da isprobaš sve te različite stvari, nađeš šta tebi odgovara
i da imaš opciju da uživaš u tome. Tako isto i romani, tako isto i muzički pravci, tako isto da to mora da živi ta različitost koja